Pravo da vam kažem, iza mene ovo je bilo jako čudno iskustvo, ne samo zato što nikad nisam radio u Pirotu i što nikad nisam bio u Pirotu, već zato što nisam dugo radio. I dobio sam, eto, poziv od Stevana i uprave pozorišta da dramatizujem Životinjsku farmu. I to sam nekako to sam odmah prihvatio. I zaista za mene je bio jedan vrlo zanimljiv proces i na neki način neko čudno vraćanje pozorišta. Tako da, eto, ja sam, uzbuđen sam, koliko i vi. Ja sam prezadovoljan i mislim da možete da budete ponosni što imate ovakav ansambl koji je zaista posvećen. Kako bih rekao, mi u Beogradu smo navikli, odnosno mislim da su glumci u Beogradu nešto razmaženiji, tako da sam zaista imao sreću da radim sa ovakvim ansamblom koji na neki drugačiji način pokazuje posvećenost pozorištu, a ono što mi je bitno da je i tekst i predstava zapravo na neki način znači publici, jer zato što pozorište postoji zbog ljudi, a ne samo zbog nas koji to radimo.